I što ima ljudi, dobrodošli u novi video. Znači, danas radimo nešto što se zove Rule 34. Sad, za one koji ne znaju, kad se pitaju kaj je sad pak ovo, kaj je Rule 34 ili kak ti pravilo 34, to je jedna stranica. Znači, imamo ovu tu tražalicu i tu znači sad napišemo ime nekog lika ili nekog filma ili čak igre. Evo recimo napisat ćemo Hornet, evo ga, Hornet Hollow Knight. I sada ako se neko pita kaj tu ovaj broj sa strane znači, to su ovakvi fanartovi. Tako da, naš cilj ovdje je pogoditi taj broj sa strane, znači koliko koji lik ima takvih fanartova. Onda, prvo koga imamo su Monkey D. Luffy i Chica iz Five Nights at Freddy's. I ovaj iz One Piece-a, ne znam jesam rekao, ok. Pošto je on glavni lik, i mislim da je dosta veliki broj za lika samo, rekao bi da on, mada i Five Nights at Freddy's zna imati dosta, ali mislim da ipak, da, ok. Genshin Impact. Ok, znam da su ljudi dosta ludi u vezi ovoga. Ali ne čujem baš puno o tom liku, tako da mislim da je Chica. Ok. Marvel Rivals ili Genshin Impact. Možda Marvel Rivals? Ok, da, i to puno. Ok. Neki VTuber. Ali ovo je dosta veliki broj, tako da mislim da ovo. Ok, da. Overwatch sigurno ima. Ne, ok. Idemo iz početka. Ok. Ovo piše cijeli franchise, tako da mislim da to ima više. O da, ok. Dobro, mislim da je dalje to, da. If you're looking for an image, it's probably deleted, ok. Neki lik iz Zenless Zone Zero. Mislim da puno ljudi volite likove, tako da... Ok. Ok, Ellie iz The Last of Us. Mislim da je ona dosta popularna, tako da... Da, ok. Neki VTuber. Ok, da. Joker iz Batmana. Ok. Mislim da on... Ne. O, je, da, ali... puno manje nego što sam mislio. Ok, Genshin Impact, mora da ima više. I to puno više, čovječe. Ok, mislim da ovo je dalje Genshin Impact, da. Mislim da Ace Attorney ima puno. Ok, dobro. Nekoliko sam mislio. Ok, My Hero Academia ili Pokemon. Iz nekog razloga Pokemoni stalno imaju puno. A sad znam da su iz My Hero Academia ljudi dosta čudni. Ok. Mislim da ovaj Pokemon nije toliko popularan, tako da ajmo reći Mitsuki. Ok, dobro. Opet, All Might. All Might je jedan od glavnih likova, tako da, naravno. Brawl Stars. Sad, nemam pojma kako su ljudi za Brawl Stars. Reći ću opet All Might. Dobro, tak sam i mislio. Ok, Jigglypuff je Pokemon, tako da... Ok, čak nije toliko strašno. Ali više od toga što sam mislio. Infinity Train. sad ne znam koliko to ima.
uopće fanartova, jel? Tu su većinom djeca. Tako da nadam se da nema puno. Ali dalje, cijela franchise. Ajmo reći. Ne, okej. Dobro. Okej, ovo ima 94.000, tak da... Da, i ovo je samo jedan lik, a ovo je bil cijeli franchise, tak da da. Team Fortress 2 mislim da ima puno, da. Ovo je isto... Vjerojatno da, zato što je franchise. Dispatch, ne znam koliko je Dispatch popularan, mislim da dosta. Ok, mislim da su ljudi iz Toho dosta ludi s tim, tak da... Da, ok. World of Warcraft. Ne znam, možda ovaj lik ima više, ali dalje World of Warcraft. Ajmo reći to. Ok, dobro. Dobro. To puno više. Master Roshi je popularan, ali mislim da ovaj broj je teško nadmašiti samo s jednim likom. Jel kad piše franchise, onda znači cijela igra ili cijeli film, anime, kaj god, uključujući sve likove. Ok, Pokemon, čim je Pokemon vjerojatno će on imat više, da, jak je neki popularan kao Hypno, da. Luma. Molim? Vjerojatno Hypno. 2000! Zašto? Ne kužim. Ok. Misty je jedna od glavnih likova, tako da nažalost mislim da nema više. Joj, ok, dobro. Magi... Ne znam je li Magi toliko popularan. Ok, nije blizu. Ok. Imali smo 11, tako da... Dosta dobro. Zabrinjavajuće. League of Legends oba dvoje, ne znam niti jednoga, ne igram League of Legends, tako da... Idemo samo... Ovak. Na sreću. Ajme meni. Evo, rekao sam, čim je Pokemon, i to je još neki popularan. Molim. 101.000. Ok, to je teško da mašiti samo s jednim likom, tako da, čak nemoguće. Ok, Giorno, mislim da ima više od 1000. Ok, ne toliko, vidim. Ovo sigurno više, popularan anime. Jonathan, nažalost mislim da nema više, da. Ok, specifično crveni. Nisam siguran da ima baš toliko Among Us, ali opet Rule 34 je nepredvidan. Ali ja ću vjerovat u Jonathana i reći da on ima više. Dobro je, ok. I dalje, 615 za ovo. Ovo tu. Nevjerojatno. Ok. Fire Album mislim da ima dosta. Ok. Ne znam koliko je ovaj lik popularan iz Sonikar, nikad nisam vidio u životu. Ok.
Attack on Titan. Bi došlo do 1000, sumnjam. Okej. Ovo tu možda? Okej. Nikad čuo Touhou, jer ovo dijete. Okej. Okej, sada imamo oba dvoje s Touhou. Ajde, reci ovo. Okej. Došli smo do 10, tako da to je dobro. Ne znam. Pokemon ili Dragon Ball? Ja bih rekao Pokemon. Ok, ništa. Ok, krivo smo. Super. Franchise. Da. Ok. Za ovog klika ne znam. Mislim da nema puno, ok. Pikachu. Ja. Uvijek čim je Pokemon. Da, naravno. Crewmates. Što s ljudima je s Among Usom? Valjda nema tako puno. Ok. I dalje zabrinjavajuće, to je blizu 1000. Zamisli izgubiti od Among Usa. Urbosa. Ok, da. Razumljivo. Ne bih reći da Freddy ima više, ali nekog mislim da da. Nema. Dobro. Gdje je Mason Digital Circus? Vjerojatno ima puno. Da, ok. Je li ima više nego Pearl i Steven Universe? Ima, ok, dobro. Nikad čuo za ovo. Možda nije toliko popularno. Okej. Mislim da Trish ima... Da. Okej. Nikad čuo za ovo. Okej, dobro. Zašto Pokemon koji izgleda ko kukac ima više? Uvijek u gusjenice izgleda. Ili nešto još gore. Ne znam. Da li može Sims 4... Pokemon? Ok, da. Čudno. Dobro. Shadowheart, 100%. Ne znam. Razumijem. Ok. Mislim da nema više. Da, Temari. Da, u nekim slučajevima nije Pokemon. Okej. Sad, Chris ili... Nifty. Mislim da Chris... Da. Okej. Wow. Okej, ovo je poznato. Mislim da čak Cuphead ima dosta, ako se ne varam. Okej, da. Ako računamo cijelu igru, to je dosta puno. Zašto Frisk? Okej, valjda nema više nego ovo, dobro. I dalje zabrinjavajuće. Ovo je bilo preblizu. Zašto Terraria ima toliko puno? Zašto Terraria ima 5000? Je li to više od ovoga, kako god da to je? Je. What the f... Okej, dobro. Flowey! Evo Krisa opet. 7000, čovječ.
Čovječe. Za Friday Night Funkin'. $19,000 je puno za jednog klika. Mada kužim, ali mislim da Sonic će ovo riješit. Okej. Ajmo Bowser. Yes! Naravno. Monika. Ne znam je li ima 3000. A možda ima? Okej. Više nego samo 1000. Ali nema više od Pokemona, naravno. Yes! Tako je. Da, i poni iz nekog razloga isto imaju jako veliki broj. Ok. Ovo mislim da će biti jako veliki broj, tako da pripremimo se. S obzirom da je ovo Pokemon. What the f... Okej. To se desilo. Metaton! Zašto samo 958? Da, Super Mario. Cijeli Super Mario. Zašto ovo ima više nego o... Okej, dobro. Okej, dobro. Već sam se bojao. Okej, došli smo do 14. Ne znam, ja sam u videu možda čak prošao jedan put 14. Vidim da tu piše 17, ali to nije bilo u videu. Onda, evo ga, to bi bio Rule 34. Onda, hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako vam se sviđa, slobodno možete staviti like, pretplatiti se na moj kanal, puno bi mi značilo. Ako vam se sviđa nešto ovako malo drugačije. I do sljedećeg puta, vidimo se.